Želim vas na MTV-u, na Gremiju, želim put oko sveta, da svi čuju da elitne jedinice repa osvajaju. To su odredi, elitni odredi. Moje drugove i mole samo žetke će vas pune klubove ili nego dok ne se ima para pokobe da mi celo veče igra da je imam, samo se fajt. Moje drugove i mole samo žetke će vas pune klubove ili nego dok ne se ima para pokobe da mi celo veče igra da je imam, samo se fajt. Ja snimim malo samo gledam je, i posti priču kaže ne znam me zezate. A ja koleram sa trezna je neka je. Tek je 12 sati već za pola sata nema gde. A ona voli te stvari Armani Kambali Martini Campari. Ja bi se to dao i znaš da ceo grad je prati i ceo grad mi daje plati. Ali niko nije imao. Moje drugove i mole samo žetke će vas pune klubove ili me